Ovaj drugi stepenik je uzak, pa ne mogu da stavim nogu. Svako jutro odlazak na posao za Gordanu Cvetanović predstavlja pravi napor. Iako ima obezbeđen prevoz, posebnu GSP liniju koja dolazi po putnike, osobe sa invaliditetom, ona mora da razvije naručiti manevar da bi u kombi ušla i do posla stigla. Mi prosto nismo mogli da verujemo šta se dešava. Znači, vozila koje su visoko podna, gde treba da se pentrate da biste ušli u to vozilo, ona mehanička rampa za kolica. Kolica uopšte nisu obezbeđene u tim vozilima. Znači, ljudi koji su u kolicima, koji sede, ne postoji nikakav pojaz koji njih može da fiksira, da, mislim, ne daj Bože da se nešto desi, da se zakoči naglo, bilo šta, znate, mislim, oni izleću iz tih kolica. Jedna devojka je zaista, kad se prvi put vozila, izletela iz tih kolica. Vozilo ne samo što nije niskopodno, već ima i stepenike koji su nezgodni i ljudima koji nemaju problem sa kretanjem. Nama koji ulazimo na vrata gde su te stepenice, znači sad imamo tri stepenika na koje treba da se popnemo, znači krećemo se sa štakama, sa pomagalima, mislim kako ste to zamislili da to funkcioniš? U GSP-u kažu da su u svojevremeno na tenderu imali samo jednu ponudu preko koja su nabavljena i Veko Iris vozila. Kako kažu, reč je o kombijima koji imaju sve ateste i bezbednosne sisteme, što je sve povećalo komfor prilikom vožnje osoba sa invaliditetom. Srećni smo što prvi put imamo nova vozila i to svih 10. Naravno, postoje tu neke stvari koje ni nama nisu odgovarajuće i učinit ćemo sve da popravimo gde možemo popraviti, da napravimo bolje ručke. To smo se već dogovorili i iskoristit ćemo leto da sve što možemo prilagodimo korisnicima. U GSP-u kažu da će tokom leta pokušati da nadomeste nedostatke u autobusima koji su ušli u saobraćaj u aprilu. Ipak kažu da će sledeći put biti obazriviji u odabiru autobusa za osobe sa invaliditetom.